Recimo, Ministarstvo zdravlja novim rebalansom treba da dobije 44 milijarde 306 miliona 542.000 dinara. U redu je. Ako se malo pozabavimo ovim podacima koje smo dobili, recimo, samo jedan sektor, nadzor zdravstvenih usluga za plate zaposlenih troši 49 miliona 992.000, što je jako malo, ali u istom tom razdelu imate nagrade zaposlenima 49 miliona 182.000 dinara. Koje nagrade? Kako nagrade? Da li je to izvrgavanje zakona, pa da kažemo kako zaposleni u Ministarstvu zdravlja imaju jako male plate, što je verovatno jeste, da bi to bilo populistički opravdano, a s druge strane, isti, skoro isti iznos dajemo nagrade zaposlenima. Ja to ne mogu da shvatim, ja to uopšte kao čovjek i kao ne mogu da shvatim da se mesečno, da se na godišnjem nivou maltene troši ista količina novca naših građana, našeg budžeta za nagrade. Koje nagrade, kakve nagrade, iz kojeg razloga? Evo dalje. Sektor za sanitarni nadzor. Imate neke usluge po ugovoru koje se plaćaju 28 miliona i 50 hiljada dinara. I tu imate nagrade zaposlenima, do duše manje, verovatno ih je manje zaposleno, 15 miliona. Ljudi, ja kao čovjek očekujem objašnjenje. Ja nisam neprijatelj ministarstva, ja nisam neprijatelj ove države, ja sam savestan građanin i želim da neke stvari jednom dođu da se raščiste, da vidimo čemu se ovde radi. Nadzor u oblasti lekova, plate i tako dalje. Dolazimo do jedne vrlo zanimljive stvari. Administracija i upravljanje. Za plate se daje 50 miliona 803.000 dinara, a za usluge po ugovoru 35 miliona i 900 hiljada. S kim vi pravite ugovore? Ko to radi ugovor? Jel to znači da administracija u ministarstvu nije sposobna da uradi poslove? Kako? Koje ugovore? Dajte nam malo nam razjasnite. Ja jest da sam neke druge struke, ali dobar deo života sam proveo s ekonomistima i drugim ljudima i tako dalje i mogao sam nešto kao da naučim i kao samouk. Koje ste vi ugovore plaćali 35 miliona i 900 hiljada dinara? I za materijal, administrativni materijal ste dali 27 miliona i 400 hiljada dinara. Pa koliko je to materijala? Koliko je to olovaka? Koliko je to papira? Evo vidim, štedi se na papiru, evo ja to pozdravljam. Ja mislim da ćemo idući rebalans dobiti na jednu četvrtinu, ono, kao one male rokovnike što smo dobili. Sve to u redu, ajde, nije bitno. A čekajte, dajte nam neke objašnjenja. Idemo dalje. Za institut ste dali to sve u redu. Omasovljenje dobrovoljno davanja krvi 26 miliona. Dolazimo ovde, u redu je i romska populacija, da se daje za njima nije problem, ali u sklopu toga ste opredelili, platili ste 10 miliona nevladinoj organizaciji. Koja je to nevladina organizacija koju ministarstvo plaća u sklopu zdravstvene zaštite romske populacije? Jesu to oni što glasaju? U koje svrhe? 10 miliona. Poštovane kolege i građani, 10 miliona se daje nevladinoj organizaciji nekoj romskoj. Ne znam kakve to veze ima sa, neka im se da, ja sam zato da im se da i više. Ali u koju svrhu bi davalo to ministarstvo za zdravlje? Kako? Valjda smo svi odgovorni za svakog čoveka i za njegovo zdravstveno stanje, ne deleći ljude na ove i na one. Dalje, podrška aktivnostima udruženja građana u oblasti prevencije i kontrole HIV infekcije. Usluge po ugovoru 35 miliona 198 hiljada. Ljudi, ja ne znam, ja stvarno, ili se ja ne razumijem u život, ili se ja ne razumijem u matematiku, ili ja ne znam čemu se ovde radi. Dalje, materijal 24 miliona 889 hiljada. Ostale dotacije i transferi 13 miliona 129 hiljada. I dotacije nevladinim organizacijama 57 miliona 28 hiljada dinara dajete nevladinim organizacijama koje se bave HIV-om. Pa ja ovo, ljudi, ja ovo kad sam dobio i video, ja sam doživao ludilo mozga.
Ja ne mogu da shvatim da jedno ministarstvo plaća nevladine organizacije koje se bave 57 miliona 28 hiljada dinara. Je li to domaćinsko trošenje para? Jeste li vi to tako radite? Je li to tako godinama? Pa zato nije ni čudo što naš predsednik svake dva meseca mora trčiti po svetu da vam pozajmljuje pare. I sad je doneo milijardu evra koje mi sada kroz ove budžete i tako dalje treba da rasporedimo, jer milijarda evra visi od pozajmice, mora sad da se rasporedi, pa ko ba, ajde daj malo damo zdravstvu, malo energiji, malo ovo, malo ono. Čekajte ljudi, čemu se ovde radi? I dolazimo do jedne strašne stvari. Hitan odgovor Republike Srbije na COVID-19. Ljudi, danas je kraj 22. godine. Hoćemo li mi pričati o troškovima COVID-a i 23. i 24. i 25. i 27. i 30. i 54. dok nas zadužujete? Jer određena dugovanja po pitanju ovoga će se plaćati do 2054. godine. Kolega, ako mogu zato samo... je, molim vas, dozvolite vi, nemojte vi naravno, mene kolega, ništa, imate samo ja još sam jedan minut, moje ja da vam ukažem, imate 10 minuta ja sam u temi. Po tački dnevnog reda. Slušajte. Imate još minut, znači po dozvoljenog pa vremena po poslovniku. Strogo poštujem poslovnik. Dobro, evo. E, znači da nam se da odgovor, što se tiče HIV-a, što se tiče Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja, evo, reći ću i to, ne morate mi dati uopšte reč, mogu ja idem kući, nije problem, ali ovo je vrlo bitna tema. Što se tiče vas, vi finansirate zdravstvene ustanove po Srbiji koje uopšte ne vode materijalno knjigovodstvo. Znači, mi ne znamo kao građani u što su oni trošili pare. Ja, recimo, u Aranđelovcu znam u što su trošili pare. Bivši direktor pare bolnice trošio za kupovinu kinder jaja, njeguške pršute i kačkavalja za svoje potrebe. Napravite jedan pododbor koji će da ispita ove stvari. Evo elemenata za tužilaštvo. Tužilaštvo koje je nezavisno. Ja ih sada javno pozivam. Krenite od Aranđelovca odakle ja dolazim. Pa ćete videti javne nabavke, pa ćete videti poslovanje zdravstvenih ustanova, pa ćete videti sve stvari u kojima se radi i doći ćemo do pravi stvari. Ako ćemo mi, kao odbor, da podižemo ruke i kao većina usvajamo ono što vi nama prezentujete, nikakav problem nije. Nikakav problem nije oko toga. Ali ajte jednom da raščistimo situaciju i da sadašnjoj ministarki dovedemo stvari na čistac, da se ona ne bavi, da se ona bavi reformama zdravstva, a da se ne bavi plaćanjima nepotrebnim za ovo i za ono. Ja sam samo izneo jedan deo toga puno, i molim vas, znači pozivam javno tužilaštvo koje je sada nezavisno da krene da vrši analizu. Evo ja i pozivam, ima kompletan zavetnici, imaju kompletan materijal za mnoge gradove. Evo neka krenu od Aranđelovca, dobit će materijal i neka vide gde idu naše pare iz budžeta, kako se troše i na koji način. I hvala onda će RFZ da krene da im dotira ono što su oni pokrali. Hvala lepo. Hvala veliko. Pre svega da kažem i da upoznam članove odbora, dakle, koji su prvi put u parlamentu. Dakle, diskusija u svakom od odbora funkcioniše tako što diskutant po tački dnevnog reda ima 10 minuta prava na diskusiju. Da bi, molim vas, kolega, ja vas molim da mi dozvolite, znači da... A ja vas molim, ja sam rekao... Jer, zato što sam vam dozvolio da kažete, bez prekidanja. Dakle, da bi svi došli na red, da kažu, da iznesu svoje mišljenje, mislim da taj Poslovnik apsolutno definiše ovu oblast. Da li još neko od kolega želi reći? Izvolite. Izvolite, kolega, javite se. Poštovani gospodine predsedavajući, uvažene kolege narodni poslanici, poštovani predstavnici nadležnih ministarstava, izgleda da postoji neka kontroverzna žurba sa donošenjem ovog rebalansa budžeta za 2022. godinu, jer gospodine predsedavajući, ne sećam se kada su skupštinski odbori zasedali nedeljom i ne čude me onda problemi u tehničkom i svakom drugom funkcionisanju stručnih službi Narodne skupštine. Dakle, ovde ima nešto što treba da se zbrza, ovde ima nešto što treba da se donese mimo očiju javnosti, mimo medija. Apsolutno stojim na stanovištu svega što je rekao uvaženi dr. Zečević i apsolutno ponavljam da zahtevam odgovore na njegova postavljena pitanja. I podsjetit ću vas, ako je potrebno da se pozovem i na autoritet za vladajuću većinu, nesumnjiv,
aktualnog predsednika Republike Aleksandra Vučića, koji je više navrata rekao da u našem zdravstvu nestaju milijarde evra kroz kriminal, korupciju, nenamensko trošenje sredstava, a ovde ste čuli samo niz pitanja koje govore o tome gde idu narodne pare kroz srpsko zdravstvo, a ne idu ono što je potrebno, to je lečenje ljudi. I postavlja se pitanje, i to je moje pitanje za oba ministarstva, koja su ovde prisutna, pošto u obrazloženju ovog predloga rebalansa stoji da se on donosi sada na jedan put po hitnom postupku posle 6 meseci tehničke vlade Srbije koja je radila kada nismo imali pravu vladu u punom kapacitetu. Sada na jedan put po hitnom postupku donosimo rebalans iz razloga što može nastati šteta po državne organe i organizacije ako ne donesemo u hitnom postupku taj rebalans. A ja vas pitam, kolika je šteta naneta u prethodnih 6 meseci što nije bilo ovog rebalansa i ko će za to da odgovara? I takođe vas pitam, da li je normalno da vi spremate rebalans 6 meseci, a narodnim poslanicima dajete 3 dana da mogu da pročitaju 300 strana i da se u nedelju sastaju da pišu amandmane, da niko danas ne može da uđe u Narodnu skupštinu kao naš gost, niti da nam pomogne u svemu tome i da ne nabrajam sada sve one protokolarne, naravno, stvari koje ste napravili da biste onemogućili da se ozbiljno pripremimo za kritiku ovoga budžeta. Ono što je za mene isto tako važno pitanje, zašto se maltene u svim delovima budžeta, ne govorim samo o razdelu za zdravstvo, u svim delovima budžeta postoji formulacija hitan odgovor na pandemiju COVID-19, koja je, ako se ne varam, u Srbiji trenutno, ako ne potpuno nestala, onda u nekim tragovima. Dakle, da li se nastavlja i šta se nastavlja i kako pranje para pod izgovorom hitnog odgovora na pandemiju COVID-19? U svim delovima budžeta, ne samo u razdelu za zdravstvo. Ono što jedino mogu ovde da podržim, ali opet je pitanje namenskog trošenja tih sredstava, to je povećanje ukupnog budžeta u ovom razdelu za zdravstvo i to ću uvek podržati kao član ovog odbora, ali ću morati da postavim pitanje na šta idu ta sredstva. Da li idu ta sredstva na povećanje plata zdravstvenih radnika? Koliko vidim, ne. Kako ćemo onda doći do ispunjenja ideje koju je dala uvažena nova ministarka da ćemo razdeliti državno i privatno zdravstvo, odnosno da ćemo zabraniti lekarima da rade i u državnom i u privatnom zdravstvu, ako ne povećamo plate lekarima u državnom zdravstvu? Kako ćemo ih zadržati u državnom zdravstvu? Kako ćemo ih zadržati u Srbiji uopšte? Zašto, dakle, u ovom rebalansu to nismo predvidjeli, ako smo već imali sredstva za povećanje tog budžeta? Ono što mene tiče, dva najspornija mesta u ovome dokumentu gde ste nam dali uporedno šta se povećava, a šta smanjuje u razdelu 27 predloga budžeta za 2022. godinu. Prvo je, ne mogu da razumem, voleo bih da čujem vaše objašnjenje, kako je moguće da smanjujete sredstva za prevenciju i kontrolu vodećih hroničnih nezaraznih bolesti. I to, ako dobro vidim, za 9 miliona. Prosto to ne mogu da razumem. Svi znamo kako smo prošli sa hroničnim bolestima u vreme pandemije COVID-19 koja nisu lečena iz razloga što je sav fokus srpskog zdravstva bio na pandemiji. Znamo posledice. Znamo da mi inače imamo razne epidemije hroničnih bolesti, bolesti srca i tumora i dijabetesa i ko zna čega sve ne. Da ne govorim o posledicama pandemije u nekim drugim sferama oboljenja. I da na taj način mi sada u ovom trenutku smanjujemo prevenciju i kontrolu vodećih hroničnih nezaraznih bolesti, a povećavamo, primjer radi, upravu za biomedicinu, pa me živo zanima šta je uprava za biomedicinu, odnosno zbog čega se povećavaju sredstva upravi za biomedicinu. I da li je to prioritet u odnosu na, recimo, lečenje hroničnih nezaraznih oboljenja građana Srbije? Dakle, mi ovde bismo mogli da postavimo i niz drugih pitanja koja će svakako doći na red ovoga odbora kada se tiče srpskog zdravstva, jer nismo, čini mi se, do kraja definisali ni šta radi izabrani lekar, a nemamo porodičnog lekara koji bi trebalo da bude, po mom mišljenju, ključna tačka reforme srpskog zdravstva. Nismo dovoljno uložili u prevenciju i uopšte u preventivnu zdravstvenu zaštitu.
Znamo svi koje probleme imamo sa ogromnim čekanjima za dijagnostičke postupke, čekanjima za operacije, sa odlivom zdravstvenih radnika u privatni sektor i u inostranstvo, to sam već napomenuo, i naravno da sa tim i završim, sa čim sam i počeo, sa kriminalom i korupcijom u sistemu zdravstva. To naravno je tema na, pre svega za nadležna tužilaštva i policiju, ali mislim da je tema i za ovaj skupštinski odbor. Dakle, ovde se postavlja pitanje, pored onoga što sam rekao u svojoj uvodnoj primedbi, zašto Skupštinski odbor za zdravlje i porodicu ne tretira i druge delove rebalansa budžeta koji se tiču upravo porodične politike, socijalne politike, jer je to apsolutno u nadležnosti našeg odbora, a ne samo zdravlje. Ovde, što se tiče samog, dakle, današnje tačke dnevnog reda zakona o rebalansu budžeta koji se tiče Ministarstva zdravlja i razdava 27, prosto želim da, pored ovih odgovora na pitanja uvaženog kolege doktora Zečevića, dobijem odgovore i na ova pitanja. Pre svega, dakle, zašto se smanjuje prevencija i kontrola vodećih hroničnih nezaraznih bolesti u ovom rebalansu budžeta, umesto da se povećava, po mome mišljenju, i zašto se povećava uprava za biomedicinu i za koje tačno potrebe. Mislim, generalno, i sa tim ću završiti, imam jednu veoma ozbiljnu, da tako kažem, sumnju u sve ono što se dešava sa ovim najnovijim projektima iza kojih stoji lično predsednik vlade Srbije Ana Brnabić, sa takozvanim savremenim biomedicinskim, biotehnologijama i tome sličnim eksperimentima za koje je upravo određena Srbija, jer taj famozni centar za savremene biotehnologije nije otvoren nigde drugo u Evropi nego baš u Srbiji. I sad vi možete da, ne možete zapravo da me uverite u to da smo mi toliko tehnološki napredni i da je to nama dato zato što smo mi baš izabrana prava i najbolja zemlja, već je po mom dubokom uverenju to nama dato samo da bi se nad nama i sa nama eksperimentisalo. Dakle, šta stoji iza te biomedicine, tih biotehnologija, tog centra, tog Svetskog ekonomskog foruma, Klausa Schwaba i sve te ekipe koja očito eksperimentiše i sa vakcinama i sa biotehnologijama i ko zna sa čim sve u formi nadzora nad stanovništvom, nad građanima i koje će se podaci tu sve okupljati, sabirati. Da li ćemo ići ka nekim možda biološkim laboratorijama poput onih koji su pronađeni u Ukrajini ili širom Evrope i sveta, iza kojih stoje razne američke službe bezbednosti. Znači, da li je Srbija neko eksperimentalno područje za biomedicinu, za biotehnologije, za skupljanje naših genskih podataka, nekakve genske analize, pod znacima navoda, koje su predviđene u čitavom tom sistemu? Jel za to povećavate sredstva upravi za biomedicinu ili možda za nešto drugo što ćemo, ako nam objasnite, podržati, da ima smisla? Ali prosto imam tu obavezu, ne znam koliko mi je ostalo vremena, uvaženi gospodine predsedavajući. Još minut. Minut, da završim. Imam obavezu u ime svih nas, roditelja i, da tako kažem, političkih opcija koje gajimo veoma ozbiljnu sumnju u tu savremenu biomedicinu i biotehnologiju iz etičkih, verskih i roditeljskih prava i uglova, da eksperimentisanje sa tim ne treba da bude tema srpskog zdravstva, da mi ne treba da prednjačimo u tim eksperimentima i u biotehnologijama, već da treba upravo sve njih da sagledamo iz ustavnog ugla koji garantuje prava građanima Srbije na izbor načina lečenja, koji garantuje naravno i etička i razna druga prava roditeljima i da ne otvaramo sada sve teme koje proističu iz raznih reformi zdravstva koje su se desile u prethodnim godinama, gde se postepeno naša deca na neki način oslobađaju odgovornosti da sa svojim roditeljima dele svoje zdravstvene kartone i da roditelji odlučuju o lečenju sobstvene dece, već sve više se to prepušta maloletnoj deci u određenim segmentima srpskog zdravstva. Dakle, voleo bih da odgovorite na pitanja i doktora Zečevića i moja pitanja, jer ako nema odgovora na ta pitanja, mi samo možemo da zaključimo da se nastavlja sa onim o čemu je govorio predsednik Vučić, a to je da je srpsko zdravstvo najveći izvor kriminala i korupcije u ovoj državi. Hvala, kolega. Ima li još diskutanata? Izvolite, koleginica Sanda Rašković-Ćević. Samo pritisnite, pomozite samo da se... Hvala. Hvala, gospodine predsedniče. Ja bi pre svega na početku htela ipak
da ne budemo skroz u negativnom tonu, iako uvažavam naravno primedbe mojih uvaženih kolega, doktora Zečevića i gospodina Boška Obradovića, da pohvalim sve one koji su radili na ovom rebalansu, iako ne bi se složila u potpunosti sa onim kako je sve to urađeno. Ja takođe imam primedbu na to da se isuviše para daje za ugovore, da se isuviše para daje nevladinim organizacijama koji se bave HIV-om. Pohvalila bi svakako da su se povećala sredstva za lečenje retkih bolesti, ali ću i intervenisati, odmah da kažem i amandmanski, da se jedan deo para sa ovog razdela, dela za ugovore i nevladine organizacije, da omasovljenju dobrovoljnog davanja krvi, jer znamo da imamo stalno problem sa manjkom krvi i sa donatorima. Takođe imam primedbu na ovaj hitan odgovor na pandemiju COVID-19. Da li je to možda malo rogobatno, to hitan odgovor, je hitan odgovor ako imate nešto što se nedavno dogodilo, pa onda vi sad hitno reagujete jer je to staro nekoliko dana, nekoliko nedelja ili čak nekoliko meseci. Mi smo od 20. godine praktično u COVID-u, tako da je ovo već treća godina i to ne bi smelo da nosi naziv hitan odgovor. Takođe nisam zadovoljna i sa smanjenjem sredstava za hronične nezarazne bolesti, jer znamo da mi imamo pravu epidemiju karcinoma, da imamo cerebrovaskularne inzulte, da imamo puno infarkta miokarda u našem društvu, puno depresija, puno paranoidnih reakcija u društvu koje rezultiraju naravno i nekim krvnim deliktima, o suicidu da ne govorimo. Ono što bi želela da predložim sada, možda i nije usko tema ovog dnevnog reda, to je da se šta to radi Uprava za biomedicinu, da se razjasni jednim javnim slušanjem možda i da ovaj odbor za zdravlje i porodicu inicira javno slušanje, da se razvejaju sumnje oko toga šta ta uprava radi, jer ljudi to ne znaju. Građani to ne znaju. Pravo da vam kažem, ja kao doktor, doduše psihijatar, udaljen od somatske medicine, to najbolje ne znam i bilo bi dobro eto da i to saznamo. Evo, hvala vam na pažnji. Dragi gledaoci, hteo bih da vam se zahvalim što nas podržavate putem mesečnih pretplata na Patreonu i PayPalu i tako omogućavate da budemo nezavisni od srpskih političara i stranih fondova. To možete i dalje uraditi tako što ćete kliknuti na linkove koji se nalaze ispod svakog našeg video priloga na YouTube kanalima Srbin Info i Srbin Info Centar. Kad kliknite na link Patreona, vidjet ćete tamno polje za izbor mesečne pretplate čiji iznos sami određujete. A kad kliknete na link PayPala, možete odabrati opcije koje vam se nude za mesečnu pretplatu. Također, možete da nas podržite i preko PayPala i sa jednokratnom donacijom putem linkova za 5, 10, 20, 50 i 100 evra. I na kraju, uplate možete izvršiti preko naših poslovnih dinarskih i deviznih računa, čije brojeve možete naći u opisu ispod svakog video linka na spomenutim YouTube kanalima. A ako hoćete da postanete naš partner, možete nas kontaktirati putem maila kontakt@srbin.info. Da ponovim, pitanju je k naše, ne englesko c, kontakt
srbin.info. Hvala vam na podršci što nas pratite i podržavate, jer bez vaše pomoći ne bi ni postojao Srbin Info. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu pozdrav.